danas smo imali priliku da čujemo referate iz različitih naučnih, stručnih polja. Od istoriografije, preko sociologije, politikologije, energetike, muzike, kulture. Dakle, čuli smo jedan širok spektar mišljenja. A važno je kada mislimo da uvek slobodno mislimo. To je ono što je nama, Srbima, ovde bilo uskraćeno tokom prethodnih 20-ak godina. U pitanju je bila takozvana politička korektnost. Znate, kad neko želi da vam zabrani da nešto slobodno kažete, vi, on će vam reći, a znaš šta, nisi politički korektan. Ili previše mešaš politiku u druge društvene sfere. A šta je to drugo zapravo što smo se mi suočili? Šta je to što su nam nametnuli? Naprimer, Zapad, o kojem smo ovde govorili vrlo kritički. I treba da govorimo. Treba jako da govorimo, jer to što su oni uradili nama, našoj zemlji, Jugoslaviji, koju su prvo dezintegrisali kao SFRJ, pa su je dezintegrisali kao SRJ Jugoslaviju, pa su na kraju krenuli da dezintegrišu i Republiku Srbiju. Ako mi imamo neki otpor prema tome, ili neki stav prema tome, oni će gledati i nam kažu da nismo politički korektni, ili će reći, na primer, ismejaće nas. To je isto jedan vid obračuna sa slobodomislećim ljudima. Preko medija koji su u njihovom vlasništvu, oni pokušavaju da vas ismeju. E, mlade kolege, na to nikada ne smete da pristanete. Šta god da se dogodi, uvek morate da govorite i da mislite slobodno. To je ono što i najveći umovi Zapada i najveći umovi Istoka podvlače. Da mislite slobodno i da ne dozvolite da drugi upravljaju vašim pametnim umom. Samo tako ćete biti slobodni ljudi. Sutra konferencija nastavlja svoj rad na najviše mogućem nivou. I gospodin Živadin Jovanović me je zamolio da vas sve pozovem da sutra u 9:30 budete u Sava centru, gde je kada počinje registracija, a u 10 časova počinje skup. Toliko od mene, hvala vam.